Poštovani gledalci, nalazite se na pravom mestu, televizija Kopernikus, subota 18 časova. Emisija Prva noć sa doktorom Sandrom. Ja sam doktor Sandro, dobrodošli. Koprodukcija Zedera i KCN-a, veoma mi je drago na početku i to hoću odmah da kažem što se jako gledani u Americi. Što ste prihvatili ovaj tip emisije, što jednostavno od 3 termina sad imamo 6 u Americi, imamo 2 na Kopernikusu i na svim Kopernikus kanalima, tako da dobro nam došli. Kratica ove emisije je vrlo jednostavna. Dovedimo najveće umove našeg javnog života, umove za koje vi mislite da su najveći, za koje mi mislimo, jer mi postojimo zbog vas, a naravno Zeder i moj drug Darko, odnosno moj drug Zeder je imao njuha da napravi jednu ovakvu emisiju u koprodukciji sa televizijom Kopernikus, tako da gledamo se širom Amerike, širom bivše Jugoslavije. Odmah da kažem, prijatelji emisije su Zeder i Zeder Hotel, što se podrazumeva. Za moj izgled brine se MK Line, ne zaboravite, Banjica, Lokal 7, moj drug Krešo iz Zadra, sve drugari. I naravno namještaj Đorđević koji je jako ekskluzivan, a vi znate da ja volim ekskluzivne stvari. I šta god sam radio do sada, radim isključivo sa namještajem Đorđević. Moj večerašnji gost, također jako ekskluzivan, zamenik ministra za omladinu i sport, pre svega moj prijatelj, pa onda sve ostalo, Predrag Peruničić. Predraže, dobroveče, dobro mi došao. Bolje te našao. Tema emisije, čuo si na početku, prva noć. Svi imamo svoje prve noći u ljubavi, u politici, u zatvoru, u sportu. Koju ti to prvu noć pamtiš pa da krenemo dalje? Pa najviše noć koju pamtim je kad mi se dete rodilo. Sigurno da je to najsretniji trenutak u mom životu, definitivno. Tako da kad se Ana rodila nisam nedelju dana spavao, to je sigurno, a prvu noć tu nisam znao gde sam. Jednostavno nevjerovatan osjećaj da se nešto lepo desilo. Tek kad je posle izašla iz bolnice i kad je počela da govori tata, onda je došla da iskreno prava snaga onoga zbog čega je ta prva noć najvažnija. A to je najsrećnija prva noć u tvom životu. A pamtiš li neke tužne noći? Pa naravno. Skrhane ljubavi? Pa sigurno da mi kao sportu je toga najmanje bilo. Nismo imali vremena. Mi smo bili kao nekad indijanci, šator na leđa i od hotela do hotela, od grada do grada, od države do države. Jednostavno moja karijera je trajala 20 godina rednih, od 86. do 2006. godine. Dešavalo se pogotovo u prvi 10 godina da jednostavno po nedelju dana imamo slobodno. I onda uglavnom odete na more ili dođete vidite roditelje. Bili smo posvećeni stvarno poslu da bi uspjeli. 100%. 100% i mislim da samo ljudi koji stvarno nešto žele i koji su stvarno posvećeni da mogu i da uspeju. Reci mi, sada je situacija u rukometu, koliko vidim, nismo se plasirali na svetsko prvenstvo. Da li je moguće da posle 8 golova u Nišu prednosti, šta se tu dešava? Pa sigurno da ja sam i pre par godina upozoravao da ta reprezentacija već posle evropskog prvenstva imala i olimpijske igre i svetsko prvenstvo u Španiji i sada u Danskoj jednostavno nije pokazala svoj kvalitet. Već posle olimpijade trebalo se sesti, dobro razmisliti, uraditi ozbiljna analiza da vidi se zbog čega ti momci koji kad pređu Dunav ili izađu iz Srbije mnogo slabije i loše igraju nego što igraju u Srbiji. Nešto ne hvali. Opet kažem da je to bilo stvar struke da uradi sve što treba, da vidimo gde to škripa, ali ono što je još tragičnije, što je situacija takva, ne znam kako su sad naši naslednici, juniori, kadeti, ono što smo do skora nevjerojatno imali. Ta generacija koja je sad osvojila evropsko prvenstvo u Beogradu, skupljena je od 2-3 generacije osvajača kadetskih juniorskih medalja. Sad jednostavno mislim da smo došli u situaciju da smo i to izgubili i jednostavno ne vidim kako ćemo brzo to prevazići. Mora da se krene iz početka, ali opet kažem, to je stvar saveza i stvar struke da vide kojim putem treba krenuti. A znaš i ti kojim putem trebaju krenuti? Pa sigurno da neka rekonstrukcija treba uraditi, da se vidi šta je potrebno za ovu reprezentaciju. Treba dovesti mlade momke, treba što više te mlade momke okupljati, treba dovesti demonstratore, jer poštujući sve trenere, pogotovo mladim igrača, može samo da pokaže igrač. Definitivno možemo da učimo teoriju koliko god hoćete, ali koliko nemamo praksu, to je sigurno da su u hendikepu, jer mi već te momke od 18 do 20 godina gubimo. Već 10 ili 15 godina nemamo ekstra as. Momilić je igrač sigurno
odličan, vrhunski, ali nije u dometu onih velikih kao što je sad Karabatić ili Iha ili onaj koji treba reprezentaciji. To je taj vođa, pravi vođa te reprezentacije koji... I mentalni, i duhovni, kakav god hoće. Jeste. Tako da mislim da smo se tu pogubili i sigurno da bi ja pola te reprezentacije zahvalio bi se na dosadašnjem radu za sve što su radili za rukomet i naravno za Srbiju i doveo naravno mlade momke i krenuli s početka napravio ciklus od 4 godine, jer sport je proces. Ne možemo nikad da to sklepamo nešto za 1 ili 2 dana ili 3. Može se desiti jedna utakmica u životu da se potrefi dan ili šta ja znam, ali sigurno na duže sport je ozbiljan proces koji treba da se neguje, da se stvara, da se ulaže da bi urodio plod. Dobro, nastavit ćemo priču. Ova je emisija kolažnog tipa, znate i sami. Obaveštenje za sve ljude koji nas gledaju u Americi da je Zeder krenuo sa prodajom u Americi. Inače, telefoni su 063 808 1808, autosigurnosni sistem Zeder. U Beogradu i u Americi voziti kola bez sedera je suludo, pogotovo ove malo skuplje automobile. Tako da predlažem da sad odemo i da pogledamo jednog od najboljih pop pevača, po meni i po emisiji Prva noć sa doktorom Sandrom, Dade Glišća, koji je otprilike počeo prvi da uvodi tu neku vrstu popa georgijevsku na teritoriji Srbije. I on je pričao o svojoj prvoj noći i on je pričao o tome kako je prošao kroz pakao života i tako dalje. Da ne bi ja prepričavao, odgledajte prilog sa Dadom Glišćem. Dragi naši, evo nas, emisiju nastavljamo, kao što sam rekao, iz studija. Prva noć sa doktorom Sandrom, prva noć sa Zederom, Dado Glišić, moj veliki prijatelj, brat Dado. Dobro večer. Gde si, Sandro, ratniče stari. Šta ima novo kod tebe priče? Pa valjda nešto ima, kažu ljudi, valjda nešto ima. Šalim se, naravno, pa uvek ima, radi se studio, muzika. Ja znam da si ti naporno radio, da si naporno došao, ali znam da si prvi krenuo sa tim fazonom koji sad svi furaju nešto pop, ovo, ono, niko ne zna da je u stvari Dado Glišić bio jedan od prvih. Pa dobro, između ostalog Vlado Georgijev, ja, Željko Vasić, to je ta neka ekipa. Sada, pa dobro, svi su pokušali umeđu vremenu da rade taj neki pop. Lep je fazon, razumeš, lepa je to muzika, ali neko je opstao, neko nije i ljudi se bore, daju svoj maksimum, svako daje svoj maksimum. Mislim, ja sam, što kaže jedan moj kolega, brate, imam neki osjećaj da si ti tek na početku. A i vjeruješ mi, Sandro, da i ja imam taj osjećaj da sam ja tek na početku i da tek imam toliko toga da dam u muzici. Eto, vidiš, to i ja mislim za mog brata isto. Da će mu sa prvim sedima napraviti najveće hitove. Znaš kako kao dobar pisac, dobro vino, mora da razumeš, stoji, ne može tek tako, nije ista forma. Moja forma kojom se ja bavim i tekako podržava, iza te forme stoji jako velika suština, što je najbitnije. Sve okej, ali kad čuješ praznu formu iza koje nema suštine, mislim, nemaš zašto da se uhvatiš u muzici. Ali ja ovako gledam da svoj taj neki život, relativno mlad život, kao i ti, pretpostavljam da oslikavamo na neke druge stvari. Eto, ja prenosim na taj nosač zvuka i ljudima se sviđa to nesebično davanje emocija koje širim na ljude koji imaju razumevanja to što radim. I to mi je jako drago da se mnogi od njih prepoznaju i da osjete tu jednostavnu priču. Dobro, otpevat ćeš nam u emisiji pesmu Srećo sve dok živim, ili tako ide? Da, ne ponavlja je moj povratak veliki, bio posle 6 godina pauze. Šta si radio za tih 6 godina? Pa, rešao zdravstvene probleme? Pa i to, između ostalog, i tražio sam sebi i konačno sam se vratio onakav kakav sam bio, samo sam zadržao, eto, kako da ti kažem, postala je jača i emocija za svi ti problema i osjećaji su pojačani onako naboje, izuzetan bio posle tog perioda. Tako da sam sve to, eto, odlučio da nekako predočim i da oslikam. Naravno, mislim, muzika je ono što udišem, živim, osjećam i mislim da kojim slučajem ne bi ni postojao da se ne bavim muzikom. Tako nekako sebe doživljavam. Pošto se ova emisija koja se gleda na televiziji KCM, naravno i u Americi, zove Prva noć sa doktorom Sandrom i Zederom, koju ti prvu noć pamtiš najviše? Prva noć, ne znam, u zatvoru, bolnici, braku,
muzici, koncertu? Jao, ja toliko toga pamtim, a i toliko toga ne želim da se setim. Pa ja i ti, koliko ima da se nismo vidjeli ja i ti? Pa ima 7 godina. 7 godina je prošlo kad smo se zadnji put vidjeli. Znam da sam kod tebe zadnju emisiju gostovao i nisam nešto slavno se proslavio kroz tu emisiju. Cepao si novine, bio si mutna novinar. Da, ali bilo je zabavno sa druge strane ekrana, svakako, ali dobro. Vidiš ti, život ide, život režira, ali bitno je da se držimo, da smo tu, plivamo, sve je dobro. Reci mi kako planiraš da provedeš ovo leto i jesen? A znaš kako, slabo te šta planiram, ali toliko sam sebi obaveza zadao u tom studiju, imam još neke druge albume koje radim za neke druge ljude i završavam svoj 4. studijski album, tako da možda ću da skoknem do mora, ma nije možda skoknut ću sigurno nekih 7-8 dana, ali ništa više ne mogu da sebi dozvolim. Mnogo radiš. Pa znaš kako, pravio sam veliku Sandro pauzu i sam znaš i onda sada toliko muzike, treba to sve sada isproducirati, prezentovati ljudima, ali zašto kad imam sad toliko, zašto i ne, razumeš? Tako je. Ništa, mi ti želimo puno sreće, sad ćemo pustiti jednu od tvojih pesama, ja se nadam da ćeš u prstuku otpevati nešto, pa... Hoću, svakako. Hvala ti puno, Dado, na gostovanju i želim ti puno... Čuo sam da tvoji klinci obožavaju tu pesmu na ponavlju, bit će za njih, eto. Pozdrav za klince. Ćao, hvala. Hvala i vama. Dakle, velika mi je čast što je Zdravko iz Zedera imao taj nju da napravi koprodukciju KCN-a i Zedera i da napravi jednu ovakvu emisiju koja je jako gledana. Ja sam srećan što smo gledani jer dovodimo najveće umove našeg javnog života, a ti si mnogo postigao i u sportu, evo te sad i u politici. I odakle to sportista političar? Pa iskreno... Jesi želeo nešto da promeniš ili voliš politiku? Naravno. Zato ranije, dok nisam se učlanio u Srpsku naprednu stranku, sigurno da nisam razmišljao o politici, pogotovo tada sam bio i, da kažem, još aktivan igrač. Ali mislim da je bilo došlo vreme da se nešto menja. Ja sam mislio, baš što se tiče samog sporta, da mogu, jer sam ipak već ušao u godine blizu 40 ili 40 godina, neke godine, srednje godine, gde mislim da je radno čovjek najsposobniji. Druga stvar, imao sam tu neke priče po inostranstvu gde sam i tamo vidio kako narod živi i moja suština je bila da vidim da li mogu da dođem da baš stisnem koliko toliko svojim iskustvom nekim ili ono što sam vidio dam nekom da to može da upotrebi. Tako da jednostavno kad se Srpska napredna stranka napravila, ja sam vidio tu neku novu snagu da treba nešto da menja. Naravno i mi treba da budemo menjani kao što su ili da možemo lako da se menjamo kao što su pre nas. Da budemo demokratska država. Naravno, to je suština. Ja se nadam da ćemo to i dokazati da jesmo. I došlo je vreme da sam se ja pošto zainteresovao sasvim druge stvari koje nemaju veze sa onim što sam radio. Ali pre toga sam bio predsjednik sindikata sportskih radnika, pa sam i vodio klubove, pa i sportske centre. Tako da imao sam jedan proces kontinuiteta sad sam u ministarstvu 11-12 godina gde sam u principu sve strukture sporta donekle vidio. A reci mi, jel vidiš sebe nekad kao trenera nekog stranog kluba? Vidiš sebe uopšte u rukometu, u sportu? Pa iskreno bila mi je želja, ali nisam imao šansu tu. Jednostavno kad sam završio karijeru... Pa, znate, evo sad situacija kad smo kod nas u bilo kom savezu ili klubu, ukoliko bilo ko postane predsjednik, odmah drugi dan ima 10 ljudi iz opozicije. Mi smo država mala i jednostavno onaj ko hoće stvarno da radi, za sve nas ima dovoljno mesta i da kažem rada nekog. Suština je što jednostavno u tom momentu vjerojatno nisam bio pogodan, niko me nije ni pozvao čak da treniram ni klince, a ono što je još tragičnije, ne samo zbog mene, ja sam svoj život napravio, ne želim ni za čim, je taj da kad sam pogotovo bio po kraju karijere, te mlade momke kad su trenirali, opet neki mladi momke,